Pravit ćemo čokoladne keksiće, zato su nam potrebna 3 belancita koja ćemo umutiti, šećer i kakao koje ćemo izmešati, dodati umućena belanca, prstohvat soli, 2 kašike vanil ekstrakta i čokoladu. I to ćemo staviti u pleh obložen papirom da se peče u zagrejanoj pećnici. Sada ćemo dodati vanil ekstrakt. Kakao i šećer smo izmiješali. Dodat ćemo još prstohvat soli i tu čokoladu i kašikom ćemo vaditi u tepsiju. Evo tamo to je. Sada ćemo Sada ćemo tome dodati čokoladu. Staviti da se peku ovi keksići na 180 stepeni. Prethodno smo zagrijali pećnicu, 12 minuta se peče i onda se ostavi dok se ne ohlade.